kratko i sažeto. Korak. Opuštam se. Više ti Bog. Dovedi ženu nekom pravom Srbinu da ti napravi potomke junake Kesića. Jebem ti majku, oca, ženu, decu, ćerku u zagradi ako imaš. Ako nemam, neće, to je okej. Fair enough. Ćerku ako imaš i sve živo što imaš u familiji. Osjećam se spokojno, zahvalan ovim divnim mjestom. Prodao se i on za šaku krvavih dolara. Mora čabulja za leba da zaradi. Nije mi za džabe na platnom spisku finske ambasade. Zašto finske? Popišam ti se na svaki dinar CNN-a koji dobiješ čmaru. Kesiću, sve velikim svojima. Kesiću, Čukelo, idi malo vikendom, gledaj Manchester United. Hoću. Talas blaženstva. Bolje bi bilo da te je otac obrisao u zavesu one noći. Ali romantike ima. Umjesto što te pljusno u mamu. Ti ni pseće groblje nisi zaslužio. Mir, ljubav, sreće. Kesić, jebem ti mater raspalu, treba te tući gde god se vidiš. Zreo je za ozbiljne batine. Uživam u ovom divnom trenutku. Potpuno opušten. Crko bolesnoj majci na rukama, na rođendan, u prepodnevnim časovima, ovo je baš detaljan. Ima dobru sposobnost vizualizacije. Što vidite? U prepodnevnim časovima pleveti balijsko jebem, neandertalcu autošovinistički. Pljujem ti na grob, grob te spalio, deca ti išla na džojstik, hednike pune opevane i konačno, Kesiću, jesi čovjek, ali si i pička u duši. Neću da se šalim na račun politike, zato što, eto, mi smo izabrali Vučića i možda nije okej da se šalim na taj račun, mada da budemo iskreni, mi smo loše prošli, ali i vi ste se zajebali. Koliko sam ukapirao, da. Ne, stvarno ljudi imaju ta glupa pitanja i sve te neke stvari koje mi apsolutno nisu jasne, ali ljudi jednostavno jebi ga to rade i mi moramo to da prihvatimo, brate. Naprimer, ima još jedna stvar koju jako volim da radim, to je da idem po društvenim mrežama i da gledam koji su trendovi tamo. Poslednji trendovi su da ljudi sve lajkuju ili da, na primjer, komentarišu u fazonu šta je ovo na slici, gde je ovo i slično, ali postoje s vremena na vreme i razni challenge-i na fejsu. Jedan od njih u Srbiji, koji je bio jako popularan, je bio dajte mi, molim vas, bilo koju pesmu i neku reč u pesmi zamenite sa rečju kurac. Ja sam pokušao. Najveća zvezda, muzička zvezda iz Srbije, znate ko je? Znate ko je najveća zvezda koja je rođena u Srbiji? Rita Ora. Najveća zvezda rođena u Srbiji je Zdravko Čolić. Ja sam baš gledao, razumeš, kako bi to moglo da se promeni kod njega, tipa da ide produži kurac, znaš? Ili evo ode za vaše makedonsko tržište Karolina Gočeva, na primer. Kad voliš, nekom čudnom stazom srce krene, od svih tajnih kurac samo znaš, To je to. Ima i ona bezobrazna verzija, znaš, kad si sam, kad je sve tužno, ti se sjeti nje, Makedonija ti pruža kurac. Jebi ga, tako je. Ja sam inače čovjek koji je nastupao svuda. Stvarno, bio sam u Dubaju u februaru. Pre toga i nakon toga ovako sam zaista putovao po mnogim mestima. Bio sam u Bangladešu, na primjer. Išao sam u Bangladeš, ne znam zašto. Išao sam u Nemačku i onaj severni deo i u onaj istočni komunistički deo Nemačke. Išao sam i u Dženovu, tamo sam bio na severu Italije i jebote, zajebao sam se za sva ta putovanja.
Mogao sam da dođem samo u Skoplje i sve odjednom tu jebote. Sve odjednom tu. Moram da priznam jednu jako važnu stvar. Nikad nisam imao devojku iz Makedonije, ali sam obratio pažnju i devojke su vam prelepe. Stvarno. Ja kad sam video koliko vi lepe devojke imate ovde, ja sam bio u fazonu, jebote u Grenoviću, seli se. Toliko su divne. Toliko se lepo oblače. Ja tačno znam da su devojke kod vas iskrene. Devojke u Srbiji su, na primjer, jako često u fazonu da se ponašaju urbanije nego što zaista jesu. Na primjer, kad pitaš devojku u Srbiji šta slušaš od muzike, ona će ti odgovoriti sve. Dobro slušaš sve. Da, jer je to sigurno. Znaš, kad kažeš da slušaš sve, ti si pokrio sve. I okej, ja pitam devojku, okej, pa šta voliš od džeza? Pa ne slušam džez. Dobro. Šta voliš od metala? Pa to je previše agresivno za mene. Dobro. Dobro, jel voliš klasiku? Klasiku volim. Šta najviše voliš od klasike? Sinana Sakića. Znaš, svi na dejtovima kad kažu kao šta slušaš od muzike, domaći pop rock. Idu kurac. Mislim, kad upoznaš osobu i kad ti kaže moj omiljeni pevač je Hari Matahari, to znači ili da si upoznao devojku koju nećeš jebati, ili da si upoznao tetku na slavi koju prvi put vidiš. Ne. Koja je tvoja omiljena grupa? Frajle. Niko nikada nije rekao jebote. Znaš, ja sam radio na Naksi radio i stvarno nikada niko nije rekao ajde molim te, pusti mi onu pesmu od Masima Savića, ja to obožavam. Niko nikad nije rekao. Znate kako Masimo Savić zove tužne pesme? Pesme. Normalna stvar. Ne, ja slušam narodnjake i hoću da vam kažem, budite iskreni, kao što verujem da su i devojke ovde, odmah na prvom dejtu recite, volim narodnjake. Jer realno narodnjaci su zakon. Ja sam sa svojom... Bilo je pravilo pre par godina da treba svi da letuju u Srbiji. Jeste imali vi tako nešto ovde? Da pospešimo domaću ekonomiju i letite u svojoj zemlji. I mi smo trebali da letujemo svi u Srbiji, tako da sam ja to letovao u Paraliji. Išli smo avionom i stvarno, moram da priznam, Srbija iz vazduha je prelepa zemlja, reke, planine, meni oči pune, gledam onako, krenemo se, približavamo Makedoniji, meni krene da lupa srce, rodna gruda moja, zovem devojko kao ljubaj Makedonija, kao gde, Spora si. Šalim se, nije mala zemlja, nego je baš brzo leteo. Baš tu da dodo gaz kad će dobri autoputevi kroz Makedoniju. Sad ili nikad. A sam radio 7 godina na Beogradskom aerodromu, to je ljudi nešto neverovatno. Radio sam sa stresan posao, jel ima neko da radi u avijaciji ovde? I da je imao, taj umro do sada, verovatno. Znate vi koliko je to stresan posao? To se radi sa ljudima, to se radi sa avionima, vremenima, odgovornost je velika, ali najstresnije od svega je bilo što sam radio sa 40 koleginica. Naš 4, njih 40. Za one koji ne znaju, to izgleda ovako. Nama smena počinje u 3 ujutru. Sve što ti treba ujutru je mir, tišina, kafa. Sedimo naš 4, ni ne gledamo se, ćutimo, pijemo kafu ovako, znaš, budiš se polako, 2:30 ujutru i eto ih stiže njih 40, jebote. Ko Ali Babini razbojnici. To ide galami iz hodnika, to se dere, rekao, mi se sakrivamo ispod stola, šta se dešava, jebote. To ide, galame se, takmiče se jedna s drugom, koja je glasnija, koja je više postigla, to ulaze, to je, vi ne verujete. Na posao nam uvek dođe prva Savka. Savka je jedna koleginica koja ima tako umiljat glas, zvuči kao sirena za nuklearni napad. Znaš, ona koja leti ovako, pa gdje si, pa šta radite ljudi, pa kako ste, sva vesela, sva orna, verovatno imala seks te noći. Za njom dolazi Bilja. Bilja je koleginica, ona, znaš, koja je uvek sređena, ispeglana kosa, nosi kesu Louis Vuitton, u njoj sendvič, znaš. I sad Bilja je nervozna jer je dobila te noći, to moramo svi da znamo, pa se dere, nemoj koji da me iznervirao danas, već ću da vas pobijem, znaš, to je takva galama na poslu. Na poslu je jedino tišina, kad se pojavi neka osoba, nikoga ne zna, i baci neke krpe na sto i sve proda. Govna će da proda, ako hoće sačeka do prvog. Znači, svi se skupe ovako, imamo sjajna govna za vas. Šta će meni govna u životu? Ali sačekat ćemo do prvog. Može.
Može, daj ti meni, nikad ne znaš, 3 stolice različite za ne daj Bože, nešto opravdaju sve. Savka i Bilja su ti one 2 koleginice koje se mrze, to je najhladniji rat koji ste ikada vidjeli. Evo, sve vi, gospođe, davde imate jednu takvu koleginicu, znate da se mrzite, ali ko ih ne zna, rekao bi, jebote, a se gotive ove 2. A se ove 2 vole, to je čudo jedno. Znaš, jer one jedna drugoj tepaju, onako na galenoj se obraćaju maco, kuco, srce, ljubavi, draga. Ko ih malo bolje poznaje? Zna da je to draga. Gore nego da ti neko u oči kaže crko da bog da jebem ti mater ti i tvoja familija. Znaš, ja sam jednom pisao neku foru na poslu i rekao, Bilja, cijanid beše onaj otrov koji može sipa u piće, a od njega se baš teško umire, a Bilja kuva kafu ovako i gleda Savku i kaže, da, ali Clostridijum botulinum ti je mnogo bolji, nema miris i ukus, može sipa u piće, od njega se baš teško umire, ovako i pogleda Savku, zar ne, draga? Samo čekamo ona kaštica da se istopi unutra. Imaš onda one koleginice koje su od rođenja na dijeti. Ona je tako rođena. Ona ne zna za drugačije. Ona za doručak jede neki stiropor. Za ručak vazduh, večeru, ako doživi, Bože moj. Ona ti stalno kenja, tvoj ručak mora da ima 300 grama kinoe, 500 grama mlevene ćuretine, ulje. Rekao, sad ga pretera, jebote. Odakle mi ulje, jebote? Ajde kinoa, ali ulje, brate. Onda imaš koleginice koje veruju da su na dijeti. Ona kafu pije bez šećera, a uz nju ubije tablu Tobleronea. I puca po šavovima, jebote, čašu vode da popijem, uvatila bi se za mene, gde grešim u pičku materinu? Svi imamo i one preterano ljubazne kolege. Znaš, kad mu ponudiš čokoladu, on je u fazonu, ne, hvala ti. I samo u sebi, ja, pitaj me još jednom. S grožđem je. A s grožđem je, daj 2 reda. Daj 2 reda. Savka je meni inače omiljena koleginica. Ona je ona koleginica, svi imate jednu takvu. Ona je ona koja mora svima da kaže istinu u oči. Ja ne mogu protiv toga, ja moram ljudima da kažem istinu u oči, ja moram ljudima da kažem šta mislim i samo ide i govori ljudima istinu u oči. Znaš, jednom smo na poslu, na pauzi čitali vest u novinama da je u nekom domu zdravlja medicinska sestra bila ubijena. I svi smo ono empatija kao, samo je Savka rekla, nek je crkla. Nek je crkla, jebem ti mater, ti ćeš meni, nemate zakazano, sad imaš zakazano kod Svetog Petra, jebem ti mater. Svi smo to pomislili, samo je Savka rekla. Isto smo jednom na poslu čitali vest da se na jugu Srbije neke maloletnice prostituišu za burek. Svi smo to pomislili, samo je Savka rekla, jebote koliko je dobar taj burek.